Vest o Sofiji Janićijević i Danetu Angelovskom posljednjih dana bukvalno je eksplodirala u regionu. Ali ono što publika sada pokušava da otkrije nije samo istina o njihovom odnosu, već i odgovor na pitanje zbog kog je cela priča od obične reality afere prerasla u možda najveći skandal ove sezone. Dok se u Beloj kući smenjuju svađe, optužbe, suze i javna poniženja, van realitija pojavljuju se detalji koji potpuno menjaju sliku svega što je publika do sada gledala. Ljudi masovno komentarišu jednu stvar. Da li je moguće da se iza cele priče krije mnogo više novca, luksuza i nasledstva nego što je iko mogao da pretpostavi? Upravo zato mreže gore od komentara, a svaka nova rečenica koja ispliva iz privatnih poruka, pisama ili izjava učesnika izaziva novi haos. Odmah na početku napišite u komentarima šta vi mislite. Da li je ovdje bila ljubav, interes ili velika igra koja je izmakla kontroli? Da li je Sofija Janićijević spremna i na najgore zbog teme ili je ovo neko drugi izmanipulisan? I obavezno lajkujte i podelite video jer detalji koji su počeli da izlaze posljednjih dana bukvalno su zapalili društvene mreže i probili samo dno ambisa. Mnogi tvrde da prava istina tek sada isplivava na površinu. Sofija Janićijević već nedeljama je glavna tema u eliti, naročito nakon priznanja o odnosu sa 41 godinu starijim Danetom Angelovskim iz Severne Makedonije. Njena veza sa čovekom od 70 godina od početka je izazivala burne reakcije publike, ali situacija je postala mnogo ozbiljnija kada su počeli da se pojavljuju detalji o finansijskoj pomoći, nekretninama i navodima da joj je Dane planirao da ostavi ogromnu imovinu. Publika sada ne prestaje da analizira svaki kadar, svaki razgovor i svaku izjavu učesnika jer mnogi veruju da prava istina tek izlazi na videlo. Kako smo ranije izveštavali, njen odnos sa Danetom bio je duboko ukorenjen u novcu i to ne samo za njene potrebe. Novi dokumenti koje su mediji objavili zapanjujući su. Naime, domaći mediji došli su u posjed privatnih poruka između Sofije i Daneta. Dok je Sofija boravila u Beloj kući, nije bila zabrinuta za sebe, već za majku Brankicu. Ali zašto? Brankica je mesecima lagala javnost. Govorila je da su snimci lažirani veštačkom inteligencijom, da Daneta nije ni poznavala. Međutim, u porukama koje su dospele u javnost, Sofija je izričita. Ovo više nije priča o ljubavi, ovo je transakcija. Hajde da uđemo u samu dubinu prepiske. Ovo nisu bile puke poruke molbe. Sofija je dala direktna uputstva Danetu kako da finansijski pokrije njeno odsustvo iz kuće. Zamislite ovo, Sofija u realitiju navodno traži ljubav, a u isto vreme šalje instrukcije u Skoplje. U jednoj od ključnih poruka, koja je citirana u svim medijima, Sofija piše Danetu: da mami uplatiš svaki put koliko možeš, jer još ne radi i treba će joj. Ona nikada neće da ti traži, to znam. Zato joj sam pošalješ sliku od westerna kada možeš. Ovo je potpuno suprotnost onoga što je Brankica pričala u emisijama. Dok je plakala i kukala kako je ćerka žrtva, Sofija je organizovala celokupnu finansijsku logistiku. Nije joj bilo dosta samo da obezbedi egzistenciju, već je tražila luksuz. Specifikacije su bile precizne. Nije to bilo samo daj za hleb. Sofija je tražila da se Brankici šalje novac za gorivo, odnosno naftu, da može da vozi auto. Zatim za frižider, to jest namirnice i za redovne rate kredita. U jednom trenutku u poruci koju prenose mediji, Sofija kaže: ako možeš u toku nedelje, dušo, ti joj pusti za kredit.
Pritom Sofija je isticala da je tužna jer nije tu da reši sve, implicirajući da kada je napolju ona održava čitavo domaćinstvo. Kako se devojka koja se predstavlja kao preduzetnica, a koja ne radi nigde, ima da održava domaćinstvo? Pa tako što nađe Daneta, očigledno. Međutim, majka laže za ćerku ili ćerka laže za sve. Ovo je moment kada priča postaje toliko zamršena da podsjeća na sapunicu. Brankica, Sofijina majka, se toliko upetljala da sada prema novim glasinama čak negira da joj je Sofija ćerka. Naime, do medija je došla poruka, odnosno objava od jedne žene koja radi na banjici u Beogradu. Naime, Brankica se zaposlila u jednom objektu pre nekoliko dana. Kada su je koleginice prepoznale i upitale za Sofiju, Brankica je smrznula pogled i rekla da nema pojma o kome pričaju. Predstavila se devojačkim prezimenom i rekla da se njena ćerka zove Marija i da živi preko, u inostranstvu. Koleginice su pisale. Kaže da živi u Ralji i da joj se ćerka zove Marija. Laže nas, a svi smo provalili. Prepoznali smo je. Dok se majka krije iza lažnih identiteta, Sofija u kući na imanju u Šimanovcima pokušava da izgladi situaciju. Setite se, Danetova pretnja bila je jasna. Nek se pokrije ušima i ćuti, jer ako ja počnem da iznosim dokaze, morat će da se preseli u Afriku. Izgleda da su i majka i ćerka shvatile da je ozbiljno, pa sada panično beže od istine. Sa druge strane, u Beloj kući danima se vodi rat oko toga da li je Sofija zaista volela Daneta ili u pitanju bio i interes. Jedni tvrde da je bila spremna na sve kako bi obezbedila sebi luksuzan život, dok drugi smatraju da je i sam Dane uživao u pažnji mlade reality učesnice i da je svesno učestvovao u odnosu koji je od početka bio pod lupom javnosti. Zbog toga svaka nova informacija izaziva još veću buru. Posebno je odjeknulo kada je Sofija priznala da je Dane pomagao njenoj porodici finansijski, odnosno da je otplaćivao kredite njenoj majki Brankici. Sa druge strane, dok su svi mislili da je Borislav Terzić Terza samo prolazna muva u ovoj priči, ispostavilo se da je on ključni igrač koji je sprečio katastrofu. U najnovijem pismu koje je navodno Dane poslao u elitu, a koje su pročitali Bora Santana i Filip Đukić, Dane se direktno obraća Sofiji, tako da sada cela priča ulazi u potpuno novu fazu i počinje deo koji je izazvao najveći šok među publikom. Citirat ćemo vam direktno pismo. O ženče moje, skupio sam snage da ti se javim posle svega. Znaš da smo navikli da funkcionišemo porukama i moram da ti kažem da sam uvređen tvojim izjavama da sam manijak i neki fan. Slažem se da manijaci šalju toliko para da mi je western blokiran. Već naredne rečenice izazvale su nevericu među učesnicima. 2 kuće u Skoplju su podeljene, a u Beogradu kuću sam dodelio Slađi Poršelini. Isto tako sam Lamborghini prepisao na Sandru Obradović. Posebno bih se zahvalio Terzi što mi je otvorio oči i on mi je uštedeo preko $500.000 evra. Zato će dobiti ražanj. Našao sam sreću u Slađi Poršelini i ona me ne koristi. A ako se izviniš javno, možda se pomirimo kao i drugari. Cakiju sam sve objasnio i na mojoj je strani, ali je ljut jer nije prisustvovao veritbi. Upravo je taj deo $500.000 evra, kućama i luksuzu potpuno je promenio tok cele priče. Mnogi sada tvrde da je Sofija izgubila mnogo više nego što je očekivala da dobije, dok drugi smatraju da je Dane pokušao javno da je ponizi nakon što je shvatio da ga koristi. Poseban šok usledio je kada je danas Dačo Virijević kod drveta mudrosti progovorio o testamentu
i navodnim kućama koje je Dane planirao da ostavi Sofiji. Ona sada živi svoj san. To je devojka koja je apsolutno spremna na sve zbog teme. Ona se sinoć raspituje kod Milana Miloševića da li je Dane opozvao testament u kom joj je ostavio 3 kuće. Ja ne mogu da verujem da je ona bila spremna da se ljubi sa nekim tamo dekicom. 3 kuće. Ceo plan Sofije Janičijević bio je jasan. Ona je ušla u aferu sa 41 godinu starijim muškarcem. Tolerisala ga, ljubila, kako priznaje Dača, sve sa ciljem da uđe u testament. Dača je dodao: "Ja ti te 3 kuće, ako ti imaš želudac da se ljubiš sa dedom." Sofija sada paniči. Ona ne zna da li je Dane, nakon što je shvatio da mulja sa Terzom, opozvao testament. Za nju te 3 kuće su bile penziono osiguranje. Bez toga cela njena žrtva, kako ona to vidi, je bila uzaludna. Sa druge strane, već više puta je Sofija naglasila da je izvinjenje od Daneta čeka u garaži, aludirajući na to da kada izađe iz realitija, Dane će morati da joj kupi Lamborghini i da ga parkira naravno u svoju garažu, kao izvinjenje što je sve javno obelodanio. Te rečenice dodatno su raspalile komentare javnosti. Mnogi sada veruju da je upravo testament ključ cele afere i da je Sofija u vezi sa Danetom videla mnogo više od obične penzije i popularnosti. Posebno zato što se u više navrata pominju 3 kuće, luksuzni pokloni i ogromne količine novca. Sofija je jednom prilikom naglasila da Dane ima sina sa kojim nije ni u kakvim odnosima i da ne želi njemu da ostavi bilo šta od nasledstva. Zato je i odabrao Sofiju kojoj želi da pokloni sve. Ali sve su prilike da do toga neće doći. U isto vreme bivši učesnici realitija nastavili su brutalno da komentarišu Sofijino ponašanje. Viktor Zeljko, gostujući na Red televiziji, nije imao milosti. On je izjavio nešto što sasvim opisuje njen radijus delovanja. Viktor je rekao: "Može da bude jaka zavodnica tipova kao što je Dane. Hvata one koji su rezervisali svoje grobno mesto." Ovo je brutalno, ali očigledno tačno. Sofija ne muva mladiće. Nju zanimaju samo penzioneri, ljudi koji su na izmaku života, koji su očajni, koji su spremni da daju sve za malo pažnje. Viktor je čak dodao i vic. Na kraju će da otvori starački dom pod nazivom Kod Sofke. Tu je i Filip Car koji je otkrio da Sofija ima istorijat, da je bila sa čovekom koji je čak stariji od Daneta. Znači ovo nije slučajnost. Ovo je njen tip. To je njen poslovni model. Setimo se samo i priče o zubima koje su koštale 10.000 evra i zubaru koji je nažalost preminuo, te joj se nije dalo da i to finansira neko drugi. U istoj emisiji na Red televiziji Đole Kralj i Bojana Barbi brutalno su opleli po Sofiji. Ona želi da gura priču, ne želi da ode ranije iz elite. Družila se sa glavnim mentorima i naučila je kako da se izbori. Đole je rekao: "Prodala je svoju ličnost samo da pišeju po njoj. Na sve je spremna zarad titule." Bojana Barbi je potom izjavila: "Ja mislim da bi Terza pristao i na trojku ako je u pitanju lova. Njemu ne bi smetalo kada izađe i da bude neki grupnjak između njih troje jer voli lovu." Đole je dodao: "On je u stanju da proguta sve zarad love i piva." Sada praktično cela javnost se deli na 2 tabora. Jedni veruju da je Sofija hladno gradila odnos sa Danetom zbog luksuza, kuća i novca, dok drugi smatraju da je i sam Dane godinama uživao u pažnji koju je dobijao
da nije bio svestan svega što se dešava. Zadnjih meseci tu pažnju pružala mu je Sofija. Međutim, jedno pitanje sada ne prestaje da se postavlja. Da li je Sofija zaista izgubila te 3 kuće i život iz snova zbog odnosa sa Terzom i javnog poniženja Daneta, ili tek dolaze detalji koji će potpuno uzdrmati elitu? Dok je Sofija zabrinuta za testament, Terza uživa. Podsjetimo se, Terza je taj koji je uštedeo navodno Danetu $500.000. On sada pokušava da bude car u kući. Najnovije vesti koje smo dobili, Sofija je divljački nasrnula na Terzu zbog njegovog ponašanja sa Sandrom Todić. Naime, Terza šalje piće Sandri, a Sofija se osjeća prevarenom. Terza je pokušao da je ponizi time što je stalno ponavljao da su to mlade devojke, da nisu kao Dane 1954. godište. Kakva ironija, ona koja je ljubila čoveka koji je 54. godište, sada kritikuje Terzu što je sa devojkama iz Bele kuće. Ne, ona je ljubomorna. Ona je izgubila kontrolu nad Terzom. Kako je jedna učesnica Bojana Barbi primetila, Terza bi pristao na sve ako je u pitanju lova. Njemu to sa Danetom ništa ne bi smetalo. Dok gledamo ovaj cirkus, postavlja se pitanje gde je nestala moralna granica. Sofija je dokaz da su neki ljudi spremni na sve samo da bi bili na televiziji. Ona je svesno išla da vara starijeg čoveka, da mu izvlači pare, da mu laže o osjećanjima. A Dane, ni on nije svetac. On je mamac koji je pao na njenu priču, ali zahvaljujući Terzi spasio je svoj novčanik. Šta vi mislite? Da li je Sofija zaista bila sa Danetom zbog emocije ili zbog testamenta, 3 kuće i luksuza koji joj je obećavan? Da li je sa njim imala nešto više od poljupca? I da li će Dane izneti još neki dokaz ili će sve ostati samo na ovome? Da li je Dane bio iskreno zaljubljen ili od početka znao da učestvuje u velikoj reality igri? Niko se do sada nije pitao da li je sve ovo njihov dogovor, da on napolju sve objavi ne bi li Sofija došla do popularnosti, a da u stvari između njih možda i nije bilo ništa. Kako je Dane znao tačno na kom mestu da poljubi Sofiju na blic dok šetaju ulicom, te da kasnije sa iste te nadzorne kamere skine snimak. Kako je nije poljubio negde u parku, u tržnom centru, nego baš tu, ispred njegove kuće, pod kamerom. Vaše mišljenje pišite u komentarima. Lajkujte video i podelite ga da čujemo mišljenje što više ljudi, jer region ne prestaje da bruji o aferi koja je potpuno uzdrmala elitu. Hvala što ste ostali do kraja. Ovo je izgleda tek početak, jer kako Dane kaže, tek će uslediti zemljotres. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!